Prema rečima naših sugrađana, u gradu je najlepša tvrđava u okolini Bubanj spomen park, a najviše im nedostaju akva park i zoološki vrt. Koje je po vama najlepše mesto u Nišu? Tvrđava možda. Da još malo doteraju, to je Bubanj. Centar je lep, lepo su ga sredili, ali Bubanj je pun zelenila. Centar. Mada je sve lepa, je lep, lep je Niš. Lep se grad kao grad, odličan, lep. Znači tvrđava, Čair, pa ovaj centar ovdje. Definitivno centar grada, tvrđava, ali za mene okolina je opet najbitnija, Čegar i Kamenički vis. A šta biste volili da postoji u Nišu, čega nema? Eto, akva park recimo. Obožavam zoološke vrtove. Gde god odem, ja prvo posetim. Akva park. Ono što nedostaje trenutno gradu, mislim da je akva park. Definitivno. Pored znamenitosti po kojima je sam grad Niš poznat, poput tvrđave, Ćele kule i Brdo Čegar, koje nemaju samo turističku, već i istorijsku važnost ovog grada, tu su i Kamenički vis, izletište Bojanine vode i Cerjanska pećina.